Ministar Vučević u razgovoru sa ministrom Babajevim istakao je da su opšti odnosi Srbije i Azerbejdžana dobri sa tendencijom daljeg unapređenja. On je naglasio da je jedan od strateških ciljeva saradnje u oblasti odbrane sa Azerbejdžanom u napređenje i razvoj vojno-vojne, vojno-ekonomske i vojno-tehničke saradnje za koju ima dosta potencijala u narednom periodu. Vučević je zahvalio Babajevu na principijalnoj i bezrezervnoj podršci koju Azerbejdžan pruža teritorijalnom integritetu i celovitosti Srbije u brojnim međunarodnim organizacijama po pitanju Južne Srpske pokrajine. Ministar Babajev izrazio je zadovoljstvo na prilici da se susretne sa ministrom Vučevićem i naglasio da je jedan od pokazatelja dobrih bilateralnih odnosa dve zemlje i prestojeći susret predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i predsednika Republike Azerbejdžan Ilha Malijeva povodom završetka radova na gasnom interkonektoru Srbije-Bugarska.